Na naslov iznad člana i član 57 amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite, gospođo Radeta. Svi ovi amandmani, odnosno ovi članovi, odnose se na komoru ovlašćenih revizora i mi smo upravo predlaganjem brisanja ovih članova, pa i ovog člana 57, želeli da skrenemo pažnju na nepotrebno uvezivanje ove struke u komore, pogotovo ne na ovaj način. Vi nekako, i to traje već otprilike od 2000. godine, stalno pravite neka strukovna udruženja, te društvo sudija, te komora ova, te komora ona, te licencirate ovo, te licencirate ono, i onda zapravo takva ta neka udruženja budu jedan od glavnih izvora korupcije i kriminala. Vi zanemarujete činjenicu da je neko završio određenu školu, da je stekao neko zvanje, da ima neko radno iskustvo. I sve to nije važno, važno je da tamo neka komisija od četvoro njih koje će formirati, ili petoro koje će formirati ta komora ovlašćenih revizora, da onda oni preispituju tog nekog koji je završio normalne i redovne škole i koji je naučio da radi posao, koji ima radno iskustvo, i onda se nekom u komori ne dopadne iz ovog ili onog razloga, a to nedopadanje može biti samo zato što je možda vršio reviziju u nekoj firmi do koje je njemu stalo, pa pronašao određene nedostatke, pa još ne dao Bog pokrenuo postupak protiv odgovornog lica i tog pravnog lica, i onda takav neko, tako će reći ovo nekoliko ovih ljudi iz te komore, reći da on više ne može da obavlja te poslove. Niko nema ništa protiv da se ljudi usko i stručno specijalizuju, ali ne možete pored normalnih škola, pored fakulteta, što će vama pored ekonomskog fakulteta, državnog, renomiranog fakulteta koji može da formira komisiju koja će ispitivati i određivati pitanja i tako dalje, i na osnovu toga davati nekakva uverenja kao što se to radi kod polaganja državnog ispita, stručnog ispita i tako dalje. Ne, nego vi ćete komoru, pa će komora uzimati pare, pa će onda ta neka grupica iz komore da određuje ko je licenciran, ko nije, pa samo se setite koje muke i danas dan traju sa, ne znam, recimo licenciranim ovim stečajnim upravnicima i tako dalje. Loš vam je posao, loše je ovo što radite, i mi samo ukazujemo vama da pokušamo da vas vratimo na neki normalan put, a pre svega želimo da skrenemo pažnju javnosti koliko zapravo ova vlada loše radi, bez obzira na ovo što vi predstavljate kao epohalne uspehe, suštinski sa aspekta običnog čoveka, običnog građanina, običnog naroda, svi smo mi obični, ali ajde uslovno rečeno, ne radite ništa dobro. Hvala. Hvala, gospođo Radeta.